18. Međunarodni sajam obrazovanja Putokazi doneo je predškolskoj ustanovi Radost iz Novih Banovaca brojne medalje i diplome kao i do sad, ali po prvi put je njihov rad krunisan i peharom, koji je znak da ova ustanova ide nepogrešivim putem. Dobili smo sve te nagrade, plakate, medalje i pehar za sve naše objekte kao ustanova i plus za pojedinačne objekte, objekat Žirafica, Bubamara u Belegišu i heroj major Goran Savić u Novim Banovcima. Iza toga stoji kontinuitet u građenju dobre kvalitetne prakse i da smo na nekom putu koji je prepoznatljiv u stručnoj javnosti, koji mi, eto rekla sam već, negujemo zaista godinama. Kvalitetan rad je neosporan i lako dostižan kada su deca i njihovo zdravo odrastanje na prvom mestu, a vaspitači požrtvovani i puni ljubavi i razumevanja za najmlađe. Mi uvek napredujemo i gledamo kako u kom nivou da napredujemo što više i više. Naši vaspitači mnogo izlažu na svim stručnim skupovima vaspitača. Možemo da kažemo da smo ove godine jako doprineli godinama uzleta gde smo praktikovali naš rad i mislimo da smo zato zapaženi bili na tom sajmu. Važno je napomenuti da je počeo i upis dece u vrtiće elektronskim putem kao i prethodnih godina, a vršit će se do 14. aprila. Do sad nije bilo liste čekanja, vidjet ćemo kako ćemo proći ove godine na konkursu. Roditelji se mogu informisati o konkursu na našem sajtu predškolske ustanove Radost. Ono što predstoji jeste stručni skup vaspitača na Tari, gde će ova ustanova izlagati tri rada, kao i u Kladovu, gde će predstaviti dva rada.